Ne plašite se, nije opasan. Našla sam ga na putu danas. To je bila naša ideja, mi smo to prve smislile! E pa nije me uopšte briga. A ja imam dečka koji će to uraditi za mene. I za mace, i za kuce. Hej, stoj, luzeru! Zdravo, devojke! Zdravo, momci! Devojke, imamo jednu cool igru, pođite s nama. Ma hajde, Dak, samo što si je našao na internetu. Da, ja sam našao, ne ti. O, šta to radite? Pa, veoma je jednostavno. Uzmete parče papira i dodajete između sebe ustima, bez ruku. Pa, hoćete da igramo? Slažemo se. I onaj koji izgubi mora da kupi svima sladoled. Možemo li proći? Pustite nas da prođemo! Hej, možeš malo da pripaziš. Ne možemo! Da, stvarno, najbolje drugarice. I one mogu da te udare u oko! Ma hajde, devojke, samo sam se šalio. Ha ha ha, šaljivđio! Hej, zaboravili ste na mene! Zdravo! Zašto si nas prepala tako? Umalo srce da mi iskoči! Želim da upoznate mog novog prijatelja. Prijatelja? Ali mi smo jedine koje se nalaze u slučionici! O čemu ti to? On je u mom rancu! Ne bojte se, nije opasan. Našla sam ga danas na ulici i smislila sam mu ime. Kai. Kai? To je lepo. Možete ga držati ako želite. On je dobar. O čoveče, po prvi put držim zmiju u rukama. Ja verovatno neću da je držim, samo se plašim zmija. Tako su otrovne. Ne znam šta da radim s njom. Učitelj Max mi neće dozvoliti da ga zadržim na kampusu, a ne mogu ga odvesti kući. Ja bih ga držala kod mene, ali mi roditelji ne bi dopustili. Zdravo, devojke. A, zmija, zmija! Sklanji to s kampusa! Znam šta ćemo da radimo. Napravit ćemo fond, zaraditi puno novca i izgraditi sklonište za zmije. Skloništa su skupa. Morale bi da sakupljamo novac jako dugo. Onda ćemo reći učitelju Maxu i on će nam pomoći oko novca. Sagradit će sklonište. Kako dobra ideja. I zašto se nalazi toliko prašine u mom ormariću? Zar uopšte nečiste ovde na kampusu? O, jeste li znali da prosječan tinejdžer može držati dah čak 45 sekundi? To uopšte nije interesantno. Ja mislim da možemo mnogo više sa 16 godina. Fresh, 45 sekundi je mnogo vremena! Ne može svaki to postići! A šta bre, 45 sekundi? A ja mogu da držim duže nego što tvoja knjiga kaže. Ako mi još jednom baciš knjige, prestaćeš da dišeš zauvek, razumeš? Ne razumem, hajde da vidim. Ma hajde, Bubble, nećeš izdržati ni 10 sekundi. Wow, Dilane, to je baš uvreda. Bubble, ako ti tako kažeš, hajde dokaži nam. Nema problema. Dilane, meri mi vreme. U redu, pripremi se i kreni. O, vidite ko je ovde. Evo ga opet, čopor luzera. Šta ima luzeri? Jeste uradili svoj domaći? Ne, nismo još uvek uradili. A da. Pa, moramo da čekamo naš red. A da. O, to je baš šteta, društvo. Mi nemamo vremena za vas. Znate šta, luzeri? Bez domaćeg vi ste bespotrebni. Šta? A šta? Vi ste sami bespotrebni. Fresh, baš si im dobro rekao. Ne zanima me. Šta si ti upravo rekao?
Ja mislim da te nazvao bespotrebnim puzzle. Vidim da Štreberčić ima petlje. U redu, društvo, ja ću se pobrinuti za njega. Ponovi mi opet, šta si to rekao? Puzzle, nemoj da diraš Freša, inače će ti isprašiti tur. Ako ništa, opisao se na sekciju kung fu-a. Znači, ti treniraš kung fu i misliš da možeš da me prebiješ? Ja mogu. Pa hajde, pokaži mi šta umeš. Bubble, pridrži mi naočare. Hajde, uhvati me za ruku. Pitam se šta će Puzzle raditi Freshu kada ga uhvati. A ja znam. Ne bih voleo da sam u koži. Dobra komedija. Čak, to su moje kokice. A Max, zašto je video tako mutan? Čak, zato što je to 3D film. Moraš nositi naočare. Oh, wow. Čak, to su moje naočare. Da, dobro je, dobro je. Učitelju Max, to je biznis! Može li to kasnije? Trenutno sam na pauzi i gledam svoj omiljeni serijal. Učitelju Max, ovo je veoma važno! Na tonu gladnih životinja bez doma su u pitanju! Mandy, samo požuri. Čas mi počinje za 20 minuta. E, Max! Čak, gledat ćemo kasnije. Učitelju Max, imate li pojma koliki je broj životinja bez doma, koje se samo nalaze na ulici i niko ih ne želi? Mandy, kakve to veze ima sa mnom? Zar vam ih nije žao? Zar nemate srca? Max, zar ti nije žao za njih? Da, žao mi je, ali šta mogu da radim? Ne mogu ih sve odvesti kući. Ja sam alergičan na krzno i nemam puno mesta kući. Primat ćemo donacije svake nedelje, a kada budemo imali veliku donaciju, sagradit ćemo sklonište i onda ćemo nahraniti sve te usamljene mace i kuce. O, a šta je to? Sviđa mi se, to je dobra ideja, Mandy. Odlično je. Šta ti misliš, Chuck? A, da, da, dobro je, dobro je. U redu, Mandy, ti idi da skupljaš novac, a Chuck i ja ćemo završiti seriju. Chuck, uključuj. Važi. Hvala, učitelju Max, ti si najbolji. Jo, evo ih. Učitelju Max, moramo da razgovaramo! Devojke, hajde požurite, nemam puno vremena, počet će čas. Brzo ćemo! Učitelju Max, moramo da organizujemo fondaciju za usamljene životinje. Milione pasa i mačaka je bez doma i bez hrane. I zmije pate takođe. Kakve zmije? Jesi li ti luda? One su otrovne. Ti si otrovna. Pazi kako razgovaraš, veštice. Vidite, već smo vam sve ovde pripremile. Devojke, znam da ste vi odlične, ali je Mandy već odlučila. Ona će skupljati novac kako bi spašavala životinje. Čak? Da, to je bila moja ideja. Šteta. To je naša ideja. Mi smo to prve smislile. Uopšte me nije briga. Haha, to je dobro. Obožavam. Ja isto. Čak, prestani. Pojao si sve kokice. Vidjet ćemo to. To ti uopšte neće uspeti. Okej, okej. O, Benz, izgleda da si izgubio. Znam, moje lepotice, zato sam ti poljubio. Jao, Duck, jesi ti glup? Ben si izgubio. On kupuje sladoled svima. Ja pistaće. E, ja ću vanilu. Volim sa oreom, sa sve gumenim medvedićima. Ja ću jagodu. E, dobro, kupit ću svima sladoled, ali neću Ducku, zato što me udari u glavu. Jeste li ozbiljni? Kakav sladoled? Jeste li uopšte dali novac u dobrotvorne svrhe? O čemu ti pričaš? Šta je to? Učitelj Max me postavio kao glavnu za našu fondaciju napuštenih životinja. Da li imate uopšte predstavu koliko ima napuštenih maca i kuca tamo negde? O, cool, ja volim životinje. Jako mi je žao kad to čujem. Mandy, je li fondacija tvoja ideja?
Naravno, ko bi se drugi setio tako briljantne ideje? Jesi li ti donirala novac za napuštene životinje? Naravno, ja sam bila prva koja je donirala 10 dolara. Okej, razumem. Idemo da kupimo sladoled. Stanite, sedite na mesto. Nema sladoleda dok ne donirate novac mojoj fondaciji. 50 dolara svako. Ej, koliko je? Ja bih dao, ali mi je novčanik ostao kod kuće. Ne da mi mama da nosim sa sobom. Da ga ne izgubim, izvini. Ti si takav tupan, nikad ne daš nikom ništa. Dak, odstupi. Ja ću ti dati 50 dolara zato što volim životinje. Izvoli, Mandy, potpiši me. Da, potpisat ću te. Ja mogu da ti dam 50 dolara. Ne zanima me da li ide macama ili kucama. Odlično, jako dobra devojka. Ugledajte se na Yin i Gabi. A ja imam dečka i on će platiti i za mene. I za moje mace i kuce. Ja sam njen dečko, čisto da znaš. Ben, stićeš onda oba. Duguješ mi 100 dolara. A zašto duplo? Pa ti si ipak njen dečko. Ne razumem, Ben. Ne želiš da daš novac za svoju devojku? U redu, u redu. Uradit ću to za tebe i mene. Benz, možeš li dati i u moje ime? Vratit ću ti kasnije, obećavam. Čoveče, ja sam štedeo taj novac za novi auto. Benz, duguješ mi? To je to, gotov sam. Idem da uzmem sladoled. Pacovka Mandy! Nasamarila nas je i sada nas još i pobeđuje! Sada će svi misliti da je ovo bila njena ideja, a ne naša! Društvo, šta nije u redu? Zašto ne pokrenete svoj fond? Pa možda iskupite novac brže od nje! Ja lično ne bih ništa dao Mandy. Ne verujem joj. Ja joj također ne bih dao. Radije bih dao tebi. A šta vi kažete? Da li mislite da možemo sakupiti dovoljno novca za napuštene životinje? Da si odmah stao, luzeru! Društvo, ostavite like i subscribeujte se na kanal. Kliknite zvonce i očekujte nove epizode. Ćao svima! You got dynamite, that smile's gonna be the end of me.